Obavezno kad budem došao kući ću da pogledam sve što sam propustio. Ajde, šta me uprosti. Dakle, sa JK. Dobro, sve okej, sve okej, pozdrav za JK. I ne zaboravite da kliknite subscribe na Mondo YouTube kanal. Glume, boga mi, malo precenja, zato što svi misle da je to nešto što, baveći se tim poslom, ćeš biti srećan, to ti garantuje dobru zaradu, da ti to garantuje da si samozadovoljan. To je baš, mislim, u tom kontekstu je precenjeno, jer ništa od toga nije baš istinito, ponekad možda, ali ne garantuje ti konstantno to, pogotovo ako nisi za to. Precenjeno, to je katastrofa. Super je, diktira novo vreme, način života, svi smo konstantno obavešteni, ali sigurno to utiče malo na ove nervne ćelije. Sigurno od umiru, od silnog buljenja u telefon i nije to baš prirodno. Tako da mislim da je to baš precenjeno. Da se često na Instagramu i na tim društvenim mrežama servira nešto što nije dobro. Baka prase je omiljen, to znam. A sad, šta je to sad, da li on predsjednje ili podsjednje, to deca znaju koje ga brate slušaju. Omiljen je njima, to je sigurno, to vidim po tom baš Instagramu, svaka čast. Izgubljena, ne bih rekao ni jedna ni druga. Imam osjećaj da je u ovom nekom brzom, da se to valjda sve vreme, sve nekako sve više i više gubi, da nestaje ta reč ljubav. Nekako, zamenile su je druge reči neke, nekako se ta reč ne koristi više. Ili se koristi, znaš, tako olako, ljubav, ljubavi. Tako lako nazivamo jedne druge. Nije ljubav samo reč. Silikoni, misliš, pretpostavljam, na ženama. Joj, nisam razmišljao nikad o tome. Nije to nešto sad što ja volim toliko. Mislim, nije to, to je... Precenjeno to, sad sve žene misle da će samim tim da nekako dobiju na sebi, na nekom značaju. Ali ne, bre, gube samo. Majka priroda je čudo, koliko god mi se često borili protiv nje. Jo, ja sam to skoro probao i to je super stvar, a mislim da je to sad ne mogu da kažem ni da je precenjeno, da je podcenjeno, mislim samo da je to neotkriveno. Znaš, kad ga otkriješ, onda shvatiš da to je blago. To ne znam ko je izmislio, to su verovatno neka naša pra baka je smislila taj recept. Treba stvarno ono pihtije kao staviti u ono na nacionalnu vrednost. Svaka čast. Hvala Mondu. Ljudi, vi nastavite da komentarišete i ospite paljbu ako se nešto da niste složili sa mnom ili pak ako se slažete, tako da pozdrav.